Ja sam godinama na ovom terenu i našla sam u Pirotu jednu dobru meku, što se kaže, i razumevanje ljudi i iz opštine i ljudi iz muzeja i jednu dobru kooperativnost i nadam se da će taj trag postojanja Jevreja na ovom području posle čitave, ne samo ove akcije, akcije koje su bili pre ovoga, ostaviti traga za sva vremena. Tu sam, radim, pomažem, sad smo doneli jednu donaciju, nadam se da će to iduće nedelje da zafunkcioniše, da zaživi ta uspomena na Jevreje.